Ovo ovde nešto na zidu definitivno obećava da ćemo imati i te kako onog zeznutog fana kao u prethodne dve epizodice. Dobrodošli drugari u novu epizodu igre Soma na FSKPZ kanalu. Moje ime je Vladimir, to već sigurno znate. Ovo je mladi gospodin Simon i Catherine koja se nalazi u Omnitoolu. A ovde ima gomila stvari. Ovdje ima gomila stvari. Ovo je zaključeno. Ja moram da nađem da se zalečim. Ne znam zbog čega sam ovako u lošem stanju. Dakle, onaj prvobitni plan da maznemo Dunbot, onaj, onu podmornicu, ono vozilo, je propao. I sad moramo da pobegnemo nekako, da dođemo do Omikrona. Ovdje se nešto čuje, ovdje možda ima za heal. Sad moramo da nađemo put do Omikrona, ali prethodno moramo da nađemo izlaz iz teta odeljka ove stanice. Ok, ovo je zatvoreno. I ovo. Damet. Da li uopšte tu nešto ima? Oh, damet. Nema ovdje bre ništa, Vladimir. Okej. Mi u stvari treba da dođemo do nekog lifta koji će nas odvesti u abis, odnosno spustiti u abis. Šta je ovo zeleno ovdje? Nije ništa. E pa, dobar dan. Ako ja znam šta se sad desilo, ljudi. I dalje ne mogu da se krećem. Mene onaj džabajac uhvatio i zalepio me za ovaj krvavi zid. Oh, god damn it. Sve mi je mutno. Tako je fokus, molim vas, nazad. Mislim da sam bolje definitivno. Ja nisam mrdno od početka. Vidi sad, ovo je otvoreno. Nice. Ajde vidimo da li možemo nekako. Ne možemo s ove strane, Vladimire. Možemo ipak nekako da uđemo. E, možemo sad. Ko je ova? Ne možemo da uzmemo ovo? Ne možemo. Oh, damn it. Vidite šta se dešava nakon dugog izlaganja ovom krvavom zidu. Pogledajte. Možemo mi ovo da startujemo? E, ovdje ima za Omnitool da se stavi, ali sada ne možemo. Jau, znam. Znam tačno šta će trebati da se radi. Znači, treba da nađemo način da pokrenemo ovaj mali vozić i da se vratimo ovdje i da... dobro, jasno. Znači, Ashley je u stvari bila moja devojka. Mi smo se negdje vozili i došli do saobraćajke i Ashley je poginula. Ja sam završio sa teškim oštećenjima mozga.
teme. God damn it. Super. Ovdje će biti jako interesan. Mislim da imamo drugara tu jednog. Druže, udaljite se s ovog mesta, molim vas. Ja sad idem. Jel on sad ovo čuo? Jeste, verovatno. Nijedna vrata nisu podmazana ovdje na stanici. Da bar poznajem teren. Pa da ja znam da li ja mogu da bežim u krug. Oh damn it, ovdje je zatvoreno. Tu ćemo mi morati da prođemo. Da. Nema ovdje nikakvih kontrola. To je zatvoreno. O-o. Je to drugar negdje ovdje? Najgore mi je... ćemo mi ovdje non-stop biti blizu. Da li on ovo čuo? O, vidi, ovdje ima neke stepenice. Dole ne možemo, ali gore ne možemo. Shit. Možemo dole. Ne možemo. Shit, on je ovdje ispred vrata izgleda. Ništa, Vlad. Gledaj u suprotnu stranu, ne pomeraj se, zažmuri, drž gaće i šta ćeš. Izvinite sad ako je malo mračno, šta da radimo? Da li ja ovuda mogu nekako? Ne mogu. Ne. Apsolutno ovdje
Nemam gde da idem. Hoćeš sad ti opet, kao i onaj tvoj drugar, da čekićaš ovde ispred vrata da ja ne mogu da izađem, a? Dobro. Dobra je stvar što vrata ostaju otvorena. Loša stvar je što smo mi jako blizu, non stop, tako da ovo titranje ekrana mi ne pomaže kao u situacijama nekim prethodnim. A i tamo ima prolaz. Okej, vraća se. Moram biti samo tih. Samo tih, Vladimir, moraš biti. Okej, opet ide tamo nazad u onaj prolaz prokleti. Znam što ću ja da uradim. Čekaj samo da vidim kuda će. Aha, dobro. Je li ovo nešto interesantno? Ja sam ovde actually upalio svetlo. Shit. Svetlo ne radi. Ovo izgleda ne reaguje tako na zvukove kao onaj. Sad ćemo to da proverimo. Izgleda reaguje. U, demeta, gde ja ovdje imam da se sklonim, a? Come on, man. Thank you. Gde sad idem, brate? Gde sam sada dospeo? Oh, God. Da li ovo nešto nije? Ovo je samo štek mesto da se sklonimo. Okej, ovde za sada nema nikog. Ali ovde ima drugar. Super. Ajde, izađi odatle i nastavi desno. Come on, come on. Ne gledaj nazad, Vladimire.
E, vidi, ovde za lečenje ima, dobre. Ulazi, ulazi, ulazi. Ja nemam pojma gde ja idem, ljudi. Ne znam da li oni mogu da ulaze ovde u ovu ventilaciju. Sam ja sad došao, brate, mile. Da nema ništa. Evo ga drugar. Koliko vas je? Da, vidi ga. S koje strane ćeš se pojaviti? Damn it. Nemoj samo tamo da čekićaš kod onih vrata, uopšte nije fazon. Da li imam nešto da mu bacim ovde? Poluotvoreno. Mislim da me je video. Jest. Možda i preživim, čoveče. Come on. Begaj bre, kreštalice od mene. Čoveč, kako sam se izvukao. Ovo je strašno. Jebote, sve mi se smračilo, jelo. Shit. Da probamo sad nešto. Come on. Dođi da vidiš šta je to bilo, šta se čulo. Pazi ga, majke ti. I
Izignorisao me najstrašnije. Damet. On je izašao iz ove prostorije, ladno. Ajde, izlazi. Viš, on je bar kulturan i fin, on zatvori vrata kad prođe kroz njih. Iako ovo nije dobro s te strane što neću čuti kada otvara vrata, bar sad on više neće. A u stvari ne znam ni šta je dobro, ni šta je loše. Ne znam gde je otišao. Šta on je ostavio otvoreno? Ja sam actually bio taj koji je zatvorio vrata. Ja ne znam, drugari, šta sada radim. Da li je pametno da idem? On ovo totalno ignoriš. Ma idem, šta ću? Shit, ne vidim uopšte gde je. Desi se, Začekićo. Pa tamo ima još jedan prolaz. Ovdje je zaključeno. A, da. Šta kaže ovdje? Power failure. Recharge service battery. Super. A bata tamo čekića napred. Gde je on, brat? Ja njega nekako moram odatle da sklonim. On je meni ovo. Ali kako? Ajde ovako da probamo. Ovo definitivno ne pravi dovoljno buke. Ništa njega izgleda ne privlači. Ignoriše nas totalno. Miševi jurcaju oko tebe, ti ništa. Mogu ovu veliku kutiju ovdje iza da podignem.
Ništa. Ma kakvi čoveč. Kako ja da prođem sad njega? Pazi gde on stoji, ladno. Vidi ga gde stoji. Pogle. On se zabotovo tamo, jadan. I ne možeš sad da izađu. Super. Hajde da probam da napustim lokaciju pa da se vratim. Mislim, ne znam šta drugo da radim. Pored njega ako prođem... Možda ima neki drugi put. Jao, pogledaj ovo. Pogledaj ova vrata. To su ova vrata. Sad sam bio malo pre s druge strane. Nema drugog puta, Vladimir. Jedino da pustim da me ubije, pa da probam iz početka. Jel uopšte mu nije fazon? Mislim da sam ga resetovao. Jesam, kreće se. Dobro je. Evo, to su ona vrata. Malo pre smo bili s druge strane njih. Super, resetovao se, odlično. Ne znam gde je. Dobro. Sad zabio ovde glavu, Vladimire. I ne mrdaj. Odlično, kreće se.
come on. Nastavi. I dotiše sa tamo kod lifta. Ok, dolazi, vraća se. Nadam se samo da nije ovo dovoljno blizu, ono, pa da me sklonta. Ovo je bilo interesantno. Šita, gde je ovde? Da nađem power za onaj lift. Da ja nisam požurio, a? Baš i nije mesto za skrivanje najbolje. Ja vrlo često samo po glasu ga čujem otprilike gde je. Ovo možda za Omni Tool? Nije. Tamo nešto sija. Ma, nije to ništa. Jao, ja opet treba da prođem pored njega. Kako ovde nema nikakav power switch? Vidi ovo. Caution. Možda ovo treba da rasturim sa nečim, a? Ne. Jesam ja njega nešto razljutio tamo sada? Čoveče, negde sam omanuo power switch. Nije valjda da moram da se vraćam. Oh, god damn it.